Što se tiče nas, ja mogu da kažem da su naša očekivanja velika. Mi smo aktuelni vice šampioni Evrope. Naša grupa je izuzetno teška. U njoj su prve 4 reprezentacije sa poslednjeg evropskog prvenstva plus Koreja i Mađarska, izvanredne reprezentacije, ali u Savezu veruju naravno u ove momke i nadam se da ćemo ispuniti sva ona očekivanja naroda Srbije i svih navijača i javnosti. Sve u najboljem mogućem svetlu, mislim da smo dosta dobro radili. Nismo imali previše problema sa povredama i mislim da smo preboleli ono najteže otpisivanje par prekobrojnih igrača i smatram da po onome srpskom što nas ne ubije, to nas ojača, tako da bez obzira na grupu koja je izuzetno teška i dalje ostajem pri tome i smatram da je to neki realan cilj da pokušamo da u toj grupi smrti se domognemo četvrtfinala i posle da vidimo kako su kocke razbacane. Tih mesec dana koji smo imali za taj pripremni period dosta dobro odradili i da je ekipa sazrela još da se popravlja neki veći nivo i posle tog turnira u Skandinaviji smo dokazali da smo postali jedna prava ekipa, jedna sa velikim karakterom, kao što su i selektori i Božidar Đurković rekli da je grupa jako teška, ali imamo naše šanse, ne bežimo od tih nekih stvari, od tih protivnika, idemo da se borimo i da pokažemo zbog čega smo vice šampioni. Awesome.